I dobro večer ljudi, dobro došli na još jedan nedeljni Strip Corner. Sa nama danas Dušan sa kanala Susperiorum. Prije svega, kako si, Dušane? Savršeno, zato što imam tu čast da budem u ovom famoznom Strip Corneru koji tako obožavam da pratim. Dobro, a kaži mi ja sam odlično. Kaži mi za ljude koji te možda ne prate i ne znaju šta radiš, čime se ti baviš na tom kanalu? Pa radim recenzije, analize stripova, onako to je neka vrsta mog malog video dnevnika. I to je to, kao i ti na primjer i ostali youtuberi, mislim da se ne izdvajam onako ni po čemu nešto, već tu sam uz vas. Dobro, dobro. Ja kako sam primetio, tvoj omiljeni lik je Dylan Dog. Može se reći da jeste, da. Dobro, a osim Dylana, šta još voliš da slušaš, odnosno čitaš? Pa ovako, što se tiče Bonelija, odmah posle Dylana tu mi je Dampir, kao omiljeni serijal, samo šteta što se nije nastavio kod nas. Zagor onako rekreativno kada hoću malo da me udari nostalgija, a pored toga pa pratim i ove ostale druge škole stripa. Evo sad što se tiče francuske, mnogo me oduševio ovaj 1629. ili priča o brodovcima Džakarte i jedva čekam drugi deo da izađe, kad će da izađe. Također obožavam od George Bessa Frankensteina Drakulu. I sa strane volim i Hellboya Mike Mignola, Modesty Blaze, to su mi onako omiljeni. Drago mi je da se još nekome sviđa 1629. 8. godina da je. Meni to bi jedno od oduševljenja ove godine, a još uvijek nije stiglo na red da izađe video, tako da nadam se da će kod tebe makar biti video o tom stripu. Planirao sam, a bio bi obiman jer je stvarno fantastično odrađen strip. Slažem se. Ono kadriranje, bukvalno imaš osjećaj kao film da gledaš, a ne da čitaš strip. Da, i pogotovo mi se sviđa kako su likovi odrađeni. I toliko su uspeli da urade sa likovima na 120 strana, ja mislim, samo. Tako nešto, da. I baš su dobro ih razradili. Da. Tako da, ako neko od mene, kod tebe definitivno video o tom stripu. Naravski. Dobro. Kaži mi, da li si spreman da pređemo na onaj zvanični deo i da pričamo malo o novitetima? Naravno, što da ne. Dobro. Idemo onda na sajt Alan Forda, kao i uvek, i da krenemo sa novitetima. Ovdje je dosta sajamskih noviteta sa kojima sam pričao već sa Amatorim konjem, ali svakako možemo čujemo i tvoje mišljenje, tako da krenemo na brzinu ove sajamske novitete. Mekoja, da li si čitao nekad? Mekoja nikada nisam čitao. Nikada. Dobro. A Witchera? Witchera sam jedino igrao, mada sam pikirao Witcher i razmišljao sam da krenem da uzimam, jer mi deluje zanimljivo. A i sviđa mi se generalno sve tri igre. Dobro, a kakav si sa mangama? Sa mangama vidim sad Oštrica besmrtnika koju sam kupio davno, prva dva broja koja su izašla i stoje mi u drugoj kući na policiji, pročitao sam i tu sam stao. A što se tiče manga, ovako super planiram Soichija da uspem. Doći ćemo do njega. Do njega, da, pošto A kaži mi, Fury, odnosno Punisher Punisher Max od Garth Tennisa, da li si čitao možda? Punishera nisam čitao. Dobro. Nisam, ali mi je interesantan. Da, definitivno. Taj ran na Punisheru se sa pravom smatra za jedan od najboljih ranova ikad i generalno Fury je manje više samo nastavak toga, tako da mora bude dobro. Sad Lokot i ključ. Lokot i ključ, da. To je onako right up your alley. Deluje mi mnogo interesantno i stoji mi u korpi u Alanu Fordu. Pa ništa ide da čeka auto, šta ti kažem. I dobro, dolazimo do Soichija, izvoli. Da. Pa pazi, deluje mi interesantno, volim i tove radove, neki su mi baš onako hit or miss, naprimjer sad će Gyo, ovo Soichi, u kraju drugog onog voljuma, Tabakona valjda, da. Imaju kratke priče i čak su mi te Itove bolje priče nego Gyo, a Soichi sad, kako sam ja čuo, baš ima onako mixed reviews, feelings što se tiče toga. Da, moj odnos sa Itojem je vrlo sličan tvom. Recimo, Uzumaki sam čitao i to je jedina knjiga / strip koja me stvarno uznemirila, onako duboko
uznemirila, da se ima osjeća kao da sam uplašen i to. Da, ima nekih uznemirujućih delova. Ovako, osim Uzumakija, nikad čovjek, naravno, je odličan manga. Jeste. A Suichi nisam još uzeo, to uzujem za neki dan kad ćemo vidjeti. Nikad čovjek, pročitao sam samo prva dva, a interesuje me Remina od Itoa. To jest, znam da ima u Delfiju na engleskom i ne znam da li planira to Darkwooda i Frankenstein me interesuje, a to ide priča da li će Darkwood objavi, da li neće. Da, za Frankenstein valjda hoće, da su potvrdili, nisam siguran. Okej, onda to, sad sam happy. Dobro. I dolazimo do Modesty Blaze, koju mislim da obojica jako volimo, ti si imao jako dobro video na temu. Hvala, moja miljenica. Oduševim. Dok si stigao sa čitanjem? Pročitao sam prvi deo i onda imam jako zanimljivu anegdotu. Pa sam krenuo da uzmem u Alanu Fordu dvojku, koja mislim rasprodata sada. Pa sam onda našao na Kupindu, neko je prodavao dvojku i trojku u savršenom stanju, ali štrajk poštara. I to je bilo, uzeo sam pre 2 nedelje i ko zna kad će da mi stigne, tako da željno iščekujem jer me je stvarno oduševio, ovo je prva knjiga i svaka čast Darkwoodu na reprintu. Da, definitivno. Mislim, Modesty Blaze mogu da pričam pola sata, tako da... Da, to... Mislim, to je bukvalno po mom mišljenju, najbolji novinski strip, možda i svih vremena, tako da... Meni izgleda da je tako, ali nisam pretjerano nešto čitao novinske stripove, pa da kažem da je najbolji. Kažu da je Rip Kirby isto dobar. Nisam čitao, ali da, kažu, mislim, i Valiant je novinski strip i Tarzan na kraju krajeva je barem u početku bio novinski strip. To. Tako da ima tu puno kandidata, ali meni se lično Modesty Blaze najviše sviđa baš zbog tog žanra i cele te priče i da je to junakinja i tako dalje. Sve ono što ste i pomenuo u svom videu. To. Dobro, kaži mi kako si sa Teksom? Pa Teksa, pročitao sam samo prve 3 epizode Veselog četvrtka i to je to. Uvijek mi je delovalo kao podvig krenuti da čitam Teksa. Jer krenuo bi odmah kao, ok, moram da skupim, moram ja da čitam sve više i više. I onda to bi bilo skupljanje nenormalno, ali planiram da krenem sa Teksom jednom. Pa, znaš kako, sad sutra, odnosno preko sutra, izlazi Carsonova prošlost, pa bi mogo da počneš odatle. Da. Ali pričat ćemo malo kasnije o zlatnoj seriji, tako da... Hoćemo. Neću da sad to previše pominjem. Da li si ti možda čitao Zlatno doba kao mater konja? Nisam. Dobro, preskačemo onda. Kao što verovatno preskačemo i Hildu i Mickey Mouse-a i Kralj bivši i budući. Da. I dolazimo do Sunovrata. Da li si slučajno uzeo ili čitao Sunovrat? Ne, ali puna jesam. Dobro. I stao sam, to jest, devojka moja čita Skuplja, njena omiljena manga, i stao sam ja do drugog tankobona. I interesantno mi deluje, ali nije moja, not my cup of tea. Ali, objektivno kažem, kvalitetno jeste. Ne mogu sada, subjektivno mi se nešto, mislim, sviđa mi, dopada mi se, ali nije to, ali objektivno deluje kao dobra manga, a o Sunovratu baš malo znam, ali možda ću to da uzem, pošto definitivno će moja devojka uzeti, pa ću možda malo pogledati. Ja sam Sunovrat pročitao i meni je to izuzetno dobro delo, znači onako jedna mnogo dobra slice of life priča, za razliku od Pumpuna koji mi se nije dopao. Mislim, Pumpun je objektivno dobar i sve to razumijem, ali mene lično ne radi, što bi se reklo. Sunovrat definitivno je sušta suprotnost toga, znači Pumpun kasnije je dosta ozbiljniji naravno, ali makar ono što sam čitao prvih par tankobora Pumpuna, ovo je mnogo ozbiljnije delo sa koje, mora da budeš u nekim godinama i da imaš neko životno iskustvo da bi u potpunosti razumio. Definitivno nije za klince i definitivno nije za tu čitalačku publiku i meni se jako dopalo potez Lagune kad su to izdali jer to nije delo koje će se prodati u milionima primjerka kao Naruto. Da. Ništa, idemo dalje. Priče o intersex osobama, da li si slučajno uzeo? Ne, ali mislim, sad Tana Klebe, šalim se. Ne, nisam, ali sam pratio šta su zborili o tom stripu. I kako se čini? Pa pazi,
ništa me ne privlači da ga uzmem, ali čini mi se, pa sad nemam neko mišljenje jer nisam pročitao, čini mi se interesantno, da može da bude interesantno, jako. Da, delim mišljenje s tobom, iako ga još uvijek nisam uzeo, planiram da ga uzem u nekom trenutku, samo jednostavno još uvijek nije došlo na red. Idemo dalje, Johnny Logan i Alan Ford. Da li si ti nekada u životu voleo i čitao Alan Forda i zašto jesi? Alana Forda sam obožavao, kao manji jesam. Imam par stripova koje sam onako iščitavao kao nenormalan. I pazi, posljednjeg Alana Forda sam pročitao kada sam bio 6. razred, to ima 12 godina. Da. Ali su mi baš bili interesantni, veoma. Pa, pazi, svi mi imamo neki period kad smo volili Alan Forda i mnogi ljudi ga nekom trenutku prerastu i to je to. Ma ima jedna epizoda o William Tellu, prožima se kroz broj ta priča i moram da nađem, hoću da nađem da nabavim da pročitam jer sam iščitao 100 puta kao mali. Pa mi je ostalo u glavi. Ja sam tako uzeo onu epizodu, božićna priča, znaš, po Dickinsonu. I uzeo sam je u boji jer je to kao bilo jedino dostupno trenutno. I mogu ti kažem da je i dalje ono kao dobra kao što je se sećam kad sam bio klinac i čitao u nekom prestarom izdanju. Da. Pa evo ga, ja skroz zaboravio, tih do mene, Alan Fordovi. Imam ovdje, da, nisam imao mesta na policiji pa mi je sad soba puna stripova. Verujem, to je samo ono, da, na svaki centimetar strip. Da. Ja ću ubaciti sliku kako mi trenutno izgleda sto. Možda si je video na Discordu. Idemo dalje. Tintin, da li si nekad čitao Tintina? Pikirao sam ga na sajmu, hteo sam da ga uzmem. I onda sam rekao, ne, ajde da se suzdržim, da sad ne trošim sve moguća sredstva. I onda sam čitao, što je zanimljivo, da je neke komentare vezano za serijal kada sam gledao da li da krenem, da je pomalo veoma kontroverzan početak, prvih par albuma, ne znam koliko, da je malo onako, pa baš ne rasistički, ali tako slično. Da, ima kontroverznih prikaza crnaca u albumima, Tintin u Kongu i to, da, definitivno. Meni recimo Tintin i generalno cela ta tura od Najkula još uvijek nije stigla zbog celog štrajka u pošti i to. Tako da nadam se da će uskoro i da ću moći da pročitam jer to sam čitao kao klinac u zabavniku pred ne znam nekoliko godina. Idemo dalje, Ultraman i Petao. Ultramana planiram da uzmem, Borbenog petla sam pročitao i oduševio me. Sada sam, baš je onako, sad, nije moj omiljeni tip mange, ali ima nešto slično kao što, na primjer, evo još jedna manga koja se Chainsaw Man mi se isto svideo, ima to nešto slično što mi se jako dopada i baš je onako ludo i za, pa ne puštanje mozga na ispaš, ali za zabavu, ono, zabava ludilo, čisto ludilo i zabava. Da, to su svi rekli u petlu. Ultramana moram da krenem, definitivno, i baš mi djelo interesantno. Da li si imao možda priliku na sajmu da upoznaš Tonija Valentu? Nisam. Ne, nisam. Jedino na sajmu koga sam davio jesu ove iz Darkwooda, iz 300 čuda. Kog je Stapo sam bio. Sad si, a ponovno, iz 300 čuda pogledaju, izvinjavam se, ali... Što je, priče nam... Ma za Hellboya. Ma ne, ispitivao sam za Hellboya, pošto ono, baš me se svidio serijal. Pa ono, klasika, šta planiraju sve, kada će 4. deo ovog omnibus izdanja. I ono, pošto moram pravim plan, pošto ima onaj spin-off Najezda žaba, kratke priče, i sad su krenuli još, mislim još od kad su krenuli još par tako nekih sporednih izdanja i onda kao šta da skupljam, kojim redom, kako, tako da, čekam 4. omnibus. Verujem ti, a sa Darkwoodom šta si pričao? Za Modesty, i tako za Modesty sam ponajviše, onako, pošto baš ništa nisam znao o serijalu i oko mangi, dobro, oko Berserka malo, kada će, šta li planiraju. I imaš li neku ekskluzivu od njih?
Ne. Baš su bili onako suzdržani. Dobro, šta ćeš. Nisi jedini koji je pitao sigurno. Ma to, sigurno, mada dobro, možda sam među prvima jer sam prvi dan došao odmah na sajmu, pa sam Dobro. Idemo mi polako na Veseli četvrtak i na Senke nad Golnorom. Da li si čitao Horda zla ili tako nešto? Kupio sam upravo odabrane priče još 2008. kada su izašle. A tad sam imao 9 godina. Bio oduševljen, iako je to slavije rip-off Gospodara prstenova, meni je to bilo baš, wow, super avantura, skroz si izlizao od čitanja. Nisam ni skoro ni doznao da su rasprodate te odabrane priče, a što se tiče kolekcionarskog izdanja, ajde, bit ću objektivan. Mislim, neću sad da puštam svoje strasti. Slobodno. Ovo je takav podcast da možeš da puštaš svoje strasti. Šta znam, baš sam onako ravnodušan, baš mi je onako, čas mi je pomalo nepotrebno izdanje, ali kao ima koga interesuje, ima publike, ima ko će kupuje, Zagor fanovi su, ako ništa, nisu mega hardcore što se tiče tih stvari, i sad sam skoro vidio da su i Senke nad Goldorom izbacili, mislim, ovo sve što sam pričao je za prvi sad za ovo. Pa, ne bih uzeo i ne planiram. I neću uzimati, najvjerovatnije. Nisam ja nešto oduševljen sa Veselim četvrtkom, što se tiče sad ovih kolekcionarskih izdanja, kako ih štancaju. Razumem to u potpunosti, mislim, stvarno jednomesečno ili tako nešto ove godine su izbacivali. To. Ali recimo, mene je za Senke nad Golnorom malo zaintrigiralo, jer umetnik koji je radio, i sad pokušavam se vreme setim kako se zove čovjek, ali ne mogu, tako da ću staviti ovde kako se zove. On je, recimo, moj omiljeni crtač modernog Zagora, znači u ovo naše sad moderno vreme. Radio je samo jednu epizodu, odnosno jedan serijal u redovnoj seriji. I, kako se zove, sad je radio Senke nad Golnorom i zbog toga se razmišljam da kupim, iako znam da neće mi se sviđa. Pa pazi, da nije na P da se ne preziva. Sad, da li je Pincinoli ili tako nešto slično? Nešto jeste. Giuliano Piccinino. Dobro, blizu sam bio. Video sam pre možda 2 sata post od Veselog četvrtka, pa sam samo uhvatio na brzinu. Kako se zove, ali da. Tako da možda čak na kraju budem uzeo Senke nad Golnorom i napraviti neki video na kanalu, iako i moje mišljenje da je potpuno nepotrebno izdanje, iskreno. Idemo dalje. NLMS broj 7. LMS i šrinkflacija. Da. Smanje broj strana, ista cena. Pa pazi, ja volim, to je Zarobljenici crvene veštice. Da. Volim epizodu, ali od Lunog Magnus stripa, što se tiče, uzeo sam samo Dylan Dog, onaj što je bio dvojka Old Boy, i da ti kažem, sada ja sam u nedoumici da li da uzimam uopšte i dalje Dylana Doga, Old Boy od njih. Zašto? Jer sad će 2 priče, sad će ispadne cepedlak, ali razumite me, mislim, imam serijali koje skupljam. Jer ipak zadržali, malo mi je opet, neću kažem oko pohlepno, ali je sad, smanjili su broj strana, ista cena, to je kao od slatkiše kad smanje za 10 grama slatkiša, ista cena, šrinkflacija. Da. A možda i uzmem, ali baš mene privlači ovako. Pa ja sam uzeo i pročitao sam ovo izdanje i priča nije toliko loša, znači čak može se kaže da je dobro, ali meni ona priča nikako nije za ovaj veliki format i za tu cenu i za sve ostalo što taj format nosi. Pa to su zalepili kao kultna priča. Da. Pa i to, sada da, oni sve te kultne su i odabrane priče, pa idemo klasika, jel njima živo kolekcionarsko izdanje Zagora i to je koliko oni, ja sam to zaboravio da oni to i objavljuju uopšte. Pošto tu su najviše te priče. To mi stao mozak, ja to nisam vidio novo, ne pamtim. Pa i
Nije, možda je izašao jedan ove godine, a možda nije izašao ni jedan, nisam siguran. Vidiš da skoro zaboravio, ja na te starije, pošto i u odabrane priče, tu su isto kultne priče objavljali, pa onda su krenuli na Maxi ediciju, neke brojeve da ubacuju. Da. Što je bio jako dobar potez Veseli četvrtak. Svi smo jako volili da čitamo Maxi u odabranim pričama. Veoma, da. Da. Idemo dalje. Mr. No, njega ću preskočim kao i cela strip publika u Srbiji. Idemo na tako oni pričaju, ja samo kažem ono što oni pričaju. Conquistador 3 i 4. Da li si slučajno čitao Conquistadora 1 i 2? Nisam čitao, ali sam slušao utiske ljudi što su čitali. Baš sam razmišljao sam, hteo sam da krenem nešto da uzmem. Baš sam ga razmišljao za njega i za još neke serijale, jer sam bio u fazonu, malo ajde da promenimo, neću samo sad Dylan Dog, ajde nešto novo da čitam. Ali iskočilo 15.000 stvari do tada, kao je novo za čitanje, pa je to postalo malo po strani. Da, ja sam imao i čitao sam prve dve. Iskreno sad nema ubiješ, ne sećam se šta se desilo, znači to je bilo toliko davno. A sa druge strane, u međuvremenu sam prodao, tako da neću nabavljam ni ova dva najnovije. Previše stvari izlazi, ne možeš baš sve da imaš. To. Idemo dalje. LMS, Nathan Avery priče. Ono što je interesantno kod ovog Nathana, da ću ti reći samo sekundu, ovo što je interesantno kod ovog Nathana je da je to Nathan 250 ili tako nešto ako se ne varam, i da je to zapravo remake prvog broja. Pa da li si slučajno uzeo nešto od ovoga na sajmu ili čitao? Ne, jer sam ja, kad hoću Nathana da krenem od prvog broja, zakasnio sam rasprodat onaj Golkondin trobroj prvi, pa razmišljam da uzem šta ćeš, Slobodna Dalmacija, i onda kad pokupim to da krenem sa ovim normalnim trobrojima od Golkonda gde sam stao, a mnogo me interesuje Nicolo Mari što je radio one priče u Nathanu, sa vampirom, nešto vampir. A sad, Nicolo Mari je mnogo poznat crtač na Dylanu Dogu i mnogo dobar, onako gotski, mračan, oštar stil ima i mnogo mi se svidio na Nathanu Slom je drug. Pa to me baš interesuje, baš te priče. A od serijala sam pročitao samo jednu priču ikada i u ovom zaboravljenom Libelusovom izdanju gdje su objavljivali po 3 priče kao nasumično nekih likova, gdje ima Marty, Mr. No i Nathan Avery. I svidjela mi se ova priča More pustoši, ali opet i to mi je podvig. Svi Bonellijevi su podvig krenuti u skupljanje. Ali Dragonera sam krenuo. Dragonero je možda najbolji trenutni Bonelli, tako da... To. Nathan, ja sam recimo, spoiler za sljedeću nabavku, ja sam nabavio od Peleta sve Golkondine knjige. I čekam da stignu, što opet zbog štrajka pošte čekam. To. I onda da se bacim na čitanje, jer ja recimo Nathana nikad nisam čitao. Znači, bukvalno mislim da ni jednu epizodu nisam pročitao. To, pa dobar je serijal, svi ga hvale. Da, pogotovo početak serijala. Da. Idemo dalje. Orlovi Rima, ovo je komplet, ali generalno Orlovi Rima, da li ti interesuje, da li si kupovao i tako? Nije mi uopšte onako delovalo primamljivo. Uopšte, ne znam što. Pa ne znam, meni je i Marini i generalno Orlovi Rima jedan od boljih serijala francuskih, iskreno. I ja sam uzao i mislim da ste vidjeli to u nabavci prvi integral, pa vidjet ćemo kad izađe drugi. Idemo dalje. Ovo Stevenson, unutrašnji pirat, nemam pojma šta je, da li ti slučajno znaš? Nija. Da ga preskačemo, bukvalno ne znam ništa o ome. Ovaj Comic of Slice of Life. A generalno sa komikom kakav si, šta voliš? Sad šta kad budem rekao da sam čitao jedino pa Mumine. Aha. Ja sam veliki fan Mumina. I oni su objavili samo 2 stripa, ali to je jedino ono što sam od njih ikada uzeo. I jako mi je super ono izdanje i drago mi je što su to izbacili kod nas tako objedinjeno. Da, ne znam, ja od komika sam svašta nešto čitao. Mislim da su jedan od boljih izdavača u Srbiji, iskreno, makar za moj ukus. Ali ovo još uvijek nisam nabavio, pa možda nabavim na tamo. Idemo dalje. Manara Majmun. Jako loša naslovnica. Nisam uopšte obraćao pažnju na to, ni na
Tajne sabljarke, da, Blake i Mortimer. Ne, ali ono najpoznatnije u ovom redu Trapper Carey. Dobro, a šta misliš o Trapper Carey-u? Mislim da je veoma onako Fever Dream strip, šalim se, ali pazi, ja šta čekam najviše trenutno jeste da Kafa bez Spadara uradi video o Trapperu Carey-u, pošto kad je uradio prvi video on me je naterao da uzmem da pročitam vidim kakav je. Pa baš mi onako pomalo naivan strip, mislim sada, ali da sam čitao kao mlađi, kada sam uživao i u Zagoru, mislim, svidao bi mi se definitivno. Da, ja imam vrlo slično mišljenje o Carey-u kao ti. Znam da je to jedan od prvih uredaka Sklavija, ali to nije onaj Sklavi na kog su mi navikli. Ni sa Zagora, ni sa Dylan Doga. Pa pazi, Sklav imao je veoma neke onako, pa da ne kažem sad, ali jeste idiotske epizode u Zagoru, neke od najgorih. Da, definitivno. Horror filmovi. Ali istovremeno ima i jedno od najboljih epizoda, ako ne i najbolju epizodu. Da, Divovi dobre i zla, Demon ludila. Dobro, idemo dalje. Posvojenje, mislim da je Pele nahvalio ovu kolorku prošli put. Sad ću ja da ispadnemo loš kolekcionar stripova, jer ne uzimam fibrine kolorke. Nisam nikad jer sam zaokupiran drugim izdanjima i svim i onda nikako da uzmem jedno onako. Dobro, imat ćeš priliku to da definitivno. O Nataru smo već pričali, idemo na Text Color 29, nešto sam ja umeđu vremenu pročitao, jedan od ranijih tekstova, mada nije toliko rani iskreno, ovo mislim da je 160 neki broj, Luigi Letteri, bravo Mario, Bonelli i Letteri, u principu priča je okej, ali ništa specijalno, onako malo više je progutalo vreme i iskreno nisam siguran što su ovo objavili u Best of ediciji, ali dobro. Idemo dalje, Mladi Tex Willer specijal 5, Rančerice, isto pročito, isto mi se nije baš nešto mnogo dopalo za ljude koji skupljaju mladog Tex Willera, baš hardcore kao ja, ok da se ima, za sve ostale, apsolutno prvi specijal koji mogu kažem da treba se preskoči. Da li si ti slučajno uzeo mladog Texa od strip agenta? Nisam, baš Tex koji je nažalost ređi, što je uradio strip agent je onaj gigant koji je radio Roy. I sam je skoro izmakao na nekoj licitaciji na Limundu, a baš mi onako delo interesantno. Da, dobro, pošto je crtamo mini crtač, ali da, a možda ću uzeti ovu sad zlatnu seriju koju ćemo zboriti, pa da vidi malo. Interesuo mi onaj vampir tekst što je izašao u zlatnoj seriji. I to je isto dobra priča, ali... Taj me je interesovao opasno. Ali dobro, doćemo do zlatne serije. Da, hoćemo, to najslađe. Sljedeće što imamo je, ja mislim, nastavak Libelusa. Da, Zagor. Zagor. Mislim da smo dosta pričali o Zagoru, tako da mislim da možemo preskočimo. Ovo imamo na Vajdi, u principu od ovih kolorki još uvijek ništa nisam nabavio, ti ne kupuješ kolorke, tako da možemo više da preskočimo. I onda idemo Zagor original, Zagor ekstra, Zagor zlatni klasik, Zagor maxi, Zagor klasik i tako dalje. Sve neke edicije Ludensa. Moram da kažem jedno definitivno kontroverzno mišljenje, to je da Ludens ima previše edicija Zagora, jer ako ko kupuje sve edicije Ludens Zagora, daje ogromne pare mesečno. Samo na to. Istina. Ali, pazi, pa sad, a to je dosta reprint ovih retro klasik, zlatni klasik i ostalo, pa sad ako neko uzme, šta znam, neće uzima 5 puta valjda, mislim ako nije kolekcionar mora da ima sve. Da, ali oni koji jeste kolekcionar mora da ima sve, samo preteruju. Da, ali meni je na primjer cool što objavljuju tako, što nije sad na primjer ko Veseli četvrtak da koknu u knjižurinu. Da, i to ovako mi nekako pristupačnije je bolje. Definitivno je bolje dati 630 ili 650 dinara nego 4-5 hiljada na Veseli četvrtak. Da. Ništa, idemo dalje. Dylan Dog obojeni program i Dylan Dog nevine igre. Šta hoćeš probati? Dylan Dog obojeni program, moj sljedeći video će. Nisam ga još pročitao, čuvam ga onako da ga pročitam, da kada budem bio opušten, radio ga je Francesco Dosena
koga sam pratio na društvenim mrežama, pa ima 5-6 godina, nije radio ni na Dylanu još, ja sam razmišljao, ovo bi ovaj čovjek bio dobar na Dylanu. I onda vidim da je krenuo i baš mi je super i baš mi je onako mlada crtačka nada što se tiče staffa crtačkog za Dylana Doga. I pogledao sam crtež fantastično, u 3 priče, baš mi, u sve 3 priče mu je različiti stil. I mnogo, baš je onako gotski, i ima oštre linije i svi su onako malo, kao, pa ne baš iz filma Tim Burton, ali tako nešto slično. To je cool. Svakako video kod tebe na kanalu uskoro. Uskoro, da. Dobro. A najnoviji redovnjak Nevin igre, da li si čitao? Pročitao sam ga, pa nije mi se toliko svideo. Paola Barbato radila uvijek, da li je Martinello ili Armatino, crto mešam ih. Često, dobar je broj, ali ja generalno nešto ne volim kada... Martinello, da. Ne volim kada su deca preterano u priču, mislim kada ubace djetinjstva i to, ne znam, nije moj švičaja, ali dobro je što su malo pokušali da daju ličnosti raniji sporednu liku u policiji. Što je zanimljivo, meni se mnogo više po priči svideo prošli Dylan Dog, onaj Gospodari ništavila, ja mislim da se zove. Naprimjer, on je bio interesantniji od ovog, ovdje mi, znači crtež mi je 10 od 10. A priča mi je ništa specijalno, kao... Sve potpisujem što si ti rekao jer sam ga ja pročitao, samo ću još da dodam da je crtaž stvarno fenomenalan. Ba, ekstra. Idemo dalje, Taličin Tom. Kako su to iskustva sa Taličin Tomom? Čitao sam ga, to su bila ona prva 2 albuma, kada sam bio, 6-7 razred, 12-13 godina, 13-14, tako otprilike, i svideo mi se, moram da priznam. Svideo mi se, ali nisam nastavio da ga uzimam posle. Generalno sam imao tad pauzu u čitanju stripa u tom nekom periodu, pa njega nisam nastavio. Ti nisi Nikola Dragomirović da nisi imao pauzu. Ti si ko svi mi ostali da si imao nekakvu pauzu. Da, imao sam pauzu podugačku. To je negdje normalno u stripovima u nekom trenutku da napraviš pauzu. Da. Idemo dalje. Preskačemo Sestre, to je jedan dečji strip koji izdaje Strip Agent. Preskočit ću i Stripovjetke, iako mislim da je izuzetno dobro izdanje. Dobrica Ćosić, ako se ne varam, nije, to je... Da, Branko Ćopić. Aleksa Gajić je ilustrovao njegove pripovetke, to je stvarno jedno odlično izdanje za klince, ali ništa više od toga, tako da zato preskačem. Old Boy, da li si kupao Old Boya? Nisam, ali čitao sam elektronski malo, pre par godina. I kako ti se čini? Pa svidao mi se opasno, baš mi se svidao. Mislim, svidao mi se i film, ali kao sad, ajde, kad bih morao manga mi bolja. Ja sam pročitao ova prva 3 tankobona i mnogo mi je dobro, ali je mnogo sporo. Znači, baš se ništa ne događa u prva 3 tankobona. Pa pazi, ja sam imao drugačije osjećaj, doduše ja sam po čapterima na telefonu motao, znaš. Pa sećam se da sam ja baš udario gaz kada sam čitao i brzo sam... Jeste, ali ti si imao sve dostupno jedan put. Da, a baš zato mislim što izlazi baš onda još više deluje da je sporije. Da. Tako da, jedva čekam sljedeći deo i mislim da priča napokon hvata gas negde na polovini i da će to bude jedna fenomenalna manga do kraja. Idemo dalje. Teenage Mutant Ninja Turtles, odnosno mlade mutirane ninja kornjače, recimo. Kako je tvoje iskustvo sa njima? Pazi, čitao nikad, što se tiče gledanja, najjače mi je onaj serijal 2000, 4., 5., 6. što su davali glasove Dejan Lutkić, Rafaelu, Ivan Bosiljčić, Donatelu, gde su im bele okice, skroz. To mi je dosta bio dobar serijal, ima nekih epizoda koji dan danas pamtim, kultne cool epizode. I baš sam obožavao kao klinac. I dobri su arkovi unutar crtača, ali čitao nikad. Da, ja slažem s tom, znači na tim crtanim filmovima sam odrasao bukvalno. Doduše ne ta serija, nego oni iz 80-ih, ako se ne varam. Da, oni ranije, da. Ali, ne znam, nekako u stripu, Mladi Roni mi je bio samo okej. Ova druga 2 još uvijek nisam nabavio od Golconde, tako da vidit ćemo, možda nekad uzmem. I to je u principu to što se noviteta tiče za ovo već pozamašan vremenski period.
Tako da bih ja prešao na sledeće, ako ti to okej. Naravno. Sledeće što bih volao da pričam sa tobom je Luca Comics and Games u Loki, gradu u Italiji. A s obzirom da ti znaš italijanski, da si malo više ispratio od mene, prepuštam ti reč. Pa pazi, nažalost, krivo mi je što nisam išao, moram ići jednom. Najviše što sam pratio jesu tribine i intervjui što je bilo vezano za Dylana Dogga, što su govorili autori, baš nisam stigao da pogledam sve, jer je šta već to bilo pre 2 nedelje, šta me interesuje. Zanimljivo mi je bilo što sam za ovaj novi broj gledao intervju Roy i Recchioni što su govorili o njemu i što su najavili Planetu mrtvih za serijal. Tu su ovi bili redakcija kao je sve super, krenut će Planeta mrtvih, dok je Bilota baš onako malo, pa onako sad ne daje previše informacija, onako je suzdržan. Dobro. Pa ispada da su ovi u fazonu hoće, a ovaj kaže pa vidjet ćemo, imam kao nešto više u planu. Tako da to je baš pitanje da li će za 2, 3, 4 kod njih, a onda kod nas, ma dobro, mi u stvari ne kasnimo sa Planetom mrtvih, mi to brzo objavimo verovatno sa njima, da, posle njih. Da. Tako da može se očekuju narednih, ajde da kažem, 5 godina, a da ne bude misinformacija, dezinformacija. Šta ti misliš o Planeti mrtvih, prepostavljam da se čitao? Da, i mnogo, mislim, to mi je bilo onako pravo osveženje. Isprava nije, jer je par brojeva radio crtačkog negotivim previše Giampiero Casertano, pa kad sam čitao prvi put, baš mi onako bilo, zbog crteža nisam uživao puni potencijal priče. Ali posle kada sam uzeo ostale broje, kada sam pročitao, jako cool serijal i baš jedno veliko osveženje za ceo serijal Dylan Dog koji je tada, pa zavisi, bio u nekoj stagnaciji, iako je posle bila ona Recchionijeva revolucija, ali svejedno opet, jedno je pravo osveženje za taj serijal i to se vidi, mislim, po reakcijama publike kod nas i u Italiji pogotovo. Da, mada i kod nas isto publika obožava Planetu mrtvih. Pa da. Šta su pričali Recchioni i Roy? Ma ne, komentarisali su za ovaj broj, pošto mnogo su ga dobro uradili, trudili su se da svaki prozor bude razmer 69. Pa su generalno u celom procesu svaki prozor je 69, a ja to nisam ni obratio pažnju dok me neku deseti nije skrenuo. I onda su u celom procesu, kako su radili zajedno, kako je to bilo oko sitnih čarki i tako. Zanimljivo je bilo baš. Ako se ne varam, ti imaš taj broj. Da, objavio sam snimak, mislim jučer, onako mali overview i moje utiske. Nisam čovjek pogledao, morat ću pogledam. Definitivno, i vi. Da, dobro. Osim toga, što se tiče Luke, ja znam od ljudi koji su česti gosti tamo, pre svega pričao sam sa Mr. Zakom o Luki, i znam da to je bukvalno najveći festival, barem u Evropi, a neki kažu čak i na svetu. Mada postoje festivali u Japanu i u Americi koji su možda veći. Da, Americi, da. Da, ali generalno jedan od najvećih festivala na svetu, definitivno najveći u Evropi, mnogo ljudi, mnogo izdavača, mnogo artista, mnogo svega. I to je meni životna želja da odem. Bio sam u Essenu prošle godine za Board Games, najveći festival. To mi je onako druga pasija, tako da i za ovo bih volao da odem i da, da doživim to iskustvo Luki. Verujem, isto. Baš sam se... Uvek se iznenadim kada vidim, na primjer, inserte i snimke sa festivala, koliko tu zapravo ima ljudi i koliko ima ljudi sa različitih interesovanja, kad vidim cosplayere, ima cosplayera od Bonellija do anime, mange, od igrica, svega živog. To je baš ogromno. I uvijek zaboravim to i podsjetim se kada izađu snimci. Da. U principu mi svi vidimo Italiju kao zemlju Bonellija, ali u Italiji ima mnogo više od samo Bonellija. Da. Iako je Tex i dalje najpopularniji junak u Italiji. To jeste. Mislim čak pre neku godinu, nešto malo pre korone su oni najavili neki na Luki baš neki theme park vezan za Texa i to. Ne znam da li to zaživelo i da li to postoji. Pazi, sad ću ja da kažem nešto, a možda sam ja izmislio, sanjao, a možda je istina.
Ja mislim da ima nešto slično tako za Zagora u Italiji. Neko mesto malo kao što je urađeno dekoracije, kolibice, totemi i tako, ali ne baš ono full on theme park Disneyland Zagor, ali tako neko simpatično mestašce sa Zagorom, o Zagoru. Znam da postoji, nisi ti sanjao, jer to je bilo kad je Pičinjeli počinjao ili tako nešto. Znam da je bilo u istom periodu kad je izlazila Zlatna serija 13 kod nas, da su ovi dušmani ljudi iz Veselog četvrtka bili u nekom kao seočetu koje je dizajnirano kao Zagorova koliba i to, ali ne znam da li to i dalje postoje ili to bilo samo promotivni materijal od Bonelija. Pojma nemam, to nisam ispraćen. Svakako Luku treba posjetiti koliko je u mogućstvu. Generalno nije toliko skup s festivala, u smislu karte su prilično jeftine, mislim da su ispod 100 evra. Sad, smještaj, prevozi, to je druga stvar. To jeste. Još ako se doda neko pazarenje na festivalu... Da. Velika par, da. Još ako kupiš neku originalnu tablu po recimo Roya... to... Ne znam, ja sam... Slušam te. Ne, pre table bi ih meni je cilj da sakupim sve što je Roy nacrtao, ne računam sad da li je kod nas ili italijansko, ali da, fale mi par, 2-3 Dilana koje je Roy radio, koje nemam, mislim koje su izašla kod nas i to neka 2-3 Ludensa, a ovako baš mi je cilj da sakupim sve što je radio, pa tako sad čekam da li će nešto izlaziti kod nas ili da opet pucam na poštarinu iz Italije. A šta misliš kad sam već kod Roya? Roy ima vrlo specifičan stil. Nisam siguran da je uopšte Italija igde objavljen u koloru, ali šta misliš kada bi naši objavili kao Gospo, ali neki Royev strip u tom koloru? Pa izašlo je, u stvari 2 su epizode izašle u koloru u Italiji. 3. Jedna je izašla u Italiji kako nešto stanari, nikad nije izašla kod nas. Sklavi Roy u boji je rađeno, nikad kod nas to nije izašlo. Rađen jedna epizoda iz Superbooka je u Italiji izašla neka promo verzija u boji i ta je mnogo ružno bilo onako Roy u boji. A treće, ja mislim da ima neki obojni program koji je Roy radio, ali sve u svemu na koricama ovih kolekcionarskih izdanja može da se vidi kako je onako Roy u boji. Sad, meni je on ili hit ili miss, kad se tiče boja, ako se pogodi onako nijanse. Što su onako bleđe, to je bolje. Jarke nikako. Znači misliš nešto kao ono bojenje u Gospi da bi moglo funkcioniše? Pa moglo bi, sad šta znam, meni je najbolje od Roya u boji kolekcionarsko izdanje Dylan Dog, sad ne znam koji je to tačno broj, da li je 4-5 gdje je dama u crnom na naslovnici. To mi je jedno onako od najboljih kao u boji za Roya, ali moglo bi možda da funkcioniše, ali mislim da ne bi bilo to, pogotovo ne za ove nove brojeve koji su već kao baš ima i senčenje i svega, ali stariji bi možda mogli, definitivno, tamo ipak drugačiji bio stil dosta. Da, Roy je puno puta menjao stil. Da, tako 4-5. I generalno mislim da moj sad trenutni stil najbolji. Isto, a i gotivim onaj njegov stil negde iz kraja, da li je to 90-ih, sredinom 90-ih, Poslednji čovjek na zemlji, 7 prokletih duša, to mi je onako isto dobar, i što je radio Ut, isto miniserijal, i tu mi je isto dobar stil, ali ovo je onako najupečatljiv, ali on ima i svoje izložbe, on ima slika, crte i ovako, i viđao sam da ima neke izložbe po Italiji, baš je ono čovjek. Imaš još jednu stvar gdje je Roy u boji. Za četvrtu? Da. Ja sam za ove 3 stavim, a nešto će biti glupo što... Tarot karte. A tarot karte, dobro, to su one Joker špil koji će tek da izađe. Da. To Los Carabeo. A ovaj sad tarot od Roya nije u boji, jeste? Pa ne, crno-beli. Da, Deluxe Edition ima crvene detalje malo, ali crno-belo sve, i onaj prvi Dark Side of Tarot i ovaj, ali Joker tarot će biti u boji. Dobro. Ali to ne znam kada će izaći. Dobro. Kad smo kod Bonelija, mogli bismo malo pričamo o Veselom četvrtku. Imam osjećaj da u svakom strip corneru pričamo o Veselom četvrtku, ali za par dana dok ovo snijemo, odnosno u prošlosti za vas kad ovo gledate, je izašla Carpstonova prošlost, što je, pričat ćemo o stripu, ali pre svega ono što sam hteo da pomenem sad je cena, a to je 790 dinara u originalu, odnosno 640 dinara sa popustom. Pazi,
Sada ne znam da li je bilo ikakvog komentara od strane Veselog četvrtka za tu cenu. Ne, čujte kao za Livery. Znači, sad, ne znam da li su igrali na kartu kvalitet priče, status, ako je kultna, i broj strana. Na ta tri će biti izgovor. A pošto će gledati u budućnosti, ako nešto budu rekli o ta tri, da sam bacio, prediktovao. Sad, pa malo je, koliko ima strana? 340 otprilike, 340-350 tako. Okej, pa sad porednjamo koliko odabrane priče, pa sad ne znam da li će biti i ovi ostali, sad ne mogu da kažem da je malo duplo skoro poskupao i da li je to bezobrazno ili nije. Baš ne mogu da odredim, malo jeste. Pazi, što se mene tiče, ako gledamo ovo kao odabrane priče, onda je jeftino, jer Yeti je bio 570 dinara puna cena, a Yeti je 1,5 sveska otprilike. Da, oni objave istina, ona Tanana, neki, kada Zagor radi podvige na nekoj planini, i to ima Tanano nešto. Da, ali generalno ako gledamo tako, onda je ovo čak i jeftino. Sa druge strane, ako gledamo, uporedimo sa velikim Bonelivim pričama od Ludensa, oni su 680 dinara, ako se ne varam, u Alan Fordu, što je opet malo skuplje nego Zlatna serija. Sa druge strane, Zlatna serija je Zlatna serija, to bi trebao biti strip, najbolji od najboljih i tako dalje, i dati 800 dinara na trafici je baš puno. Ali, mogli su to da ubaci, na primjer, u Love Magnus strip? Mogli su. Format, strane i onda još, mislim, veća cena, kao. Sad, da li je to neka postavka za, ne znam da li će od sada tako izlaziti na taj broj strana ta cena i da li će zadržati cenu tu ili će onako cena da odskače, malo kao što im jedno vreme odskakala za odabrane priče, nekada. Pa ne znamo, mislim, ono što znamo da sledeći brojevi su Javi na prošlosti, bilo jednom u Njujorku, što su svi otprilike 300-350 strana, tako da verujem da će ova cena ostati. Da. A posle toga i posle tih 10 brojeva koji su Veseli četvrtak isplanirao, ne znamo što će se desiti. To mene sad interesuje opasno, ali A sa druge strane, 10 brojeva Zlatne serije je skoro 2 godine, tako nešto. Tako da trebamo doći do dotle. Da, a i odavno nisam uzimao Zlatnu seriju. Baš nisam, hteo sam da uzmem Zagor priča i onda baš kada sam hteo da uzmem, svi su krenuli ima greška. I onda sam stao i onda sad moram da, jer su oni za sve naslovnice... Ceo kompletan... Okej, onda, pošto pikiram jednu naslovnicu, hoću da uzmem... Koju? Sad ne znam koji je to broj radila. Sad da li ćeš otvoriti Zlatnu seriju? Radila je jedna devojka Helena, zaboravim se kako se preziva, Dodge Art na Instagramu. Veoma je slična Ferijevoj, ali mnogo gotivim njen stil i mnogo dobre devojka rado ima, pogotovo fanartove Twin Peaksa. I planiram već duže vreme da uzmem tako neku umetninu od nje, neki print, jer i zaista dobro radi. Ne moraš sad toliko scrollovati. Naći ćemo, pričajte i slobodno slušate. Pa i da, ona mi baš onako, baš, i nije što je naslovnica kao naslovnica, wow, cool, malo liči na Ferijevu, ali ja što sam imao da kažem o Ferijevom Svedocima i sve to rekao sam na onom famoznom live-u, ali gotivim Ferij to i nije baš sad naslovnicu zato što liči na Ferijevu, ali ipak jer gotivim više nju kao umetnicu, pa je zbog toga. Nemoj, izgubi se čoveče. Nećemo naći ovo. Nema. Svakako znamo, stavit ću na ekranu na kraju krajeva za koju nas da. Ovo, generalno, ja se sa tobom slažem, vezano za to, mislim da su alternativne naslovnice jako dobra stvar, i mislim da je mnogo dobro dati tako, pogotovo tako mladim i umetnicima koji nisu nužno mainstream, šansu da urade nešto. Tako da, znam tačno koju naslovnicu misliš i odlične, baš mi se sviđa. Iako nije, da kažem, moja omiljena, ali ukusi su različiti i to je cela poenta alternativnih naslovnica. Da, pa slično radi ovi u Color Fest u Italiji za Dylana Doga.
često nekog manjeg umetnika ubace za radi naslovnice i to je super i što oni rade i što rade ovi iz Zlatne serije. Ali da se vratimo na Carsonovu prošlost, u principu to je po mnogim ljubiteljima Dylan Doga najbolja Dylan Dog epizoda. Moja recenzija će izaći u četvrtak za ovaj strip. U principu to je jedna klasična western priča, u smislu da ima svih western elemenata, znači nema onih nadprirodnih i tako dalje, kao što recimo Zagor, ali toliko dobro izvedena i toliko dobro istorijski potkovana, da definitivno spada ne u top 10, u top 3 tekst priče, tekst ima sigurno 1000 priča, ako ne i više, tako da ući u tako visok top je uspeh samo po sebi. Ono što je isto interesantno je da tehnički ova epizoda nikad nije izašla na srpskom, znači ovo je prvo pojavljivanje na srpskom, jer je ovo onaj period kad je Dnevnik već prestao da postoji, znači ovo je izašlo u Slobodnoj Dalmaciji, prvobitno, ali nikad nije izašlo kod nas u Srbiji, tako da je ovo premijerno pojavljivanje na srpskom. Sa druge strane, prethodne izdanje, znači Slobodne Dalmacije i Libelusa su oba rasprodata, jako je teško naći jedan i drugi, dok i Libelus je u boji. Znači, M je skup, M je u boji. A ovo je crno-belo i, ok, jeste skupo za kiosk strip, ali složit ćemo se, kad pogledamo, uporedimo sa drugim izdanjima i Veslog četvrtka i Ludensa, da nije toliko skupo. Slažem se sa tobom što se da li sam tu ubedio da ga kupiš? Jesi. Dobro. Jesi. Svakako, recenzija kod mene na kanalu zapravo za vas u prošlosti je bila. Bila, da. Tako da skupite Carsonovu prošlost, mislim da je odličan strip i da stvarno svako ko iole voli Bonelli treba ga pročitati. Jer ipak tekst je u Italiji najpopularniji sa razlogom. Definitivno, još sam veliki fan špageti westernova, tako da... Da, definitivno. Ovo jeste prilično špageti western strip, znači nije onaj klasičan western. Ništa, idemo dalje. Da li se sećaš kad sam bio pre mnogo na Bradazovom kanalu i kada sam ti dao besplatnu reklamu? Da. Ček. Da, sećam se, samo sam zaboravio u čemu je bio... A nisam umeo ti izgovorim ime kanala. Da, ali ne sećam se u čemu je video bio. Neki live smo radili, ne sećam se nikada iskreno sad zašto. Nešto je, odavno je bilo, da. Moja druga pasija, pored stripova, je Magic the Gathering, pa bih volao tebi da pokažem neke karte i čisto te pitam kako se te karte zovu. Može. Ajmo, odavde. Kako bih ti rekao da se ova karta zove? Samo moment, moram da se ovo... Pa pazi, ja bih... Javmot... Pa rekao bih da je... ne znam da li je G zvučno ili bezvučno. Probaj. Jagmoth Will. Jagmoth Will, yes. Idemo sljedeća karta. Moram da bim naočare. Phyrexian Rager. Dobro, to je bilo prosto. I idemo posljednju kartu koju sam ti spremio. Svaka čast ako uspješ izgovoriš. Evo volim. Ovo je... Čekaj. Mogu da dobijem 30 sekundi da ja to pročitam, presklopim u glavi i to. Naravno. Znači... Znači, koliko moram brzo, mogu da... Slobodno, koliko hoćeš brzo. Znači, ovo je Smorano Mardika, Stinija, Kuldakar, znači, Asmor Normadika, Daistinija, Kuldakar. Close enough. To sad u montaži napravi da nema pauze pa da sam izgovorio ono instant. Da. Kako se izgovara? Nemam pojma. Potrudio sam se, to je bitno. A šta, Suspiriorum nije... Pa, nije, kad se navikneš nije. Mala beba. Malo zbog R to, Da.
I sada nešto što se do sad nikad nije desilo na srpskoj stripovskoj YouTube sceni, a to je da će meni Dušan čitati tarot. Naravno, to je jedan od mojih onako dragih hobija koje sam počeo da praktikujem prošle godine kada sam nabavio Royal špilku za koji sam uradio video koga ono detalje interesuje neka pogledam, ali self-promo šta ćeš. A sada ti meni kaži o čemu, šta želiš da ti ja pogledam u kartama? Pa mi smo nešto pričali i mislim da smo došli do zaključka da bi najbolje bilo vezano za posao, put kolekcionarstva i recimo ljubav. To tako, znači ovdje sad ćemo da krenemo, treba nam 3 karte, znači idemo, sistem ja ću da mešam, da promešam i znači treba će nam samo 3 karte, a radit ćemo po sistemu da ću ja prelazim preko špila i ti kad budeš rekao stop ja sečem. Ok. Znači, kad god budeš šteo, ti ono, reci stop. Stop. Ok, ova jedna gomila ide sa strane, ona nam ne treba. Krećemo, znači prva karta posao. Čime se baviš? Programer. Ljubav i put, strip, kolekcionarstva. Sad ja samo lepo ovdje da pozicioniram karte, da bude u centru. I krećemo sa prvom kartom vezanom za posao. Ok, kraljica mačeva. Ovo je poruka od tarota, znači da ti trebaš u slučaju ako se nađeš u nekoj onako, pa nekoj onako triki situaciji, da se postaviš kao što bi se postavila kraljica mačeva. Da, znači, ne da budeš pretjerano asertivan, ali ono, da znaš šta trebaš da kažeš, da se zauzmeš za sebe. Ako imaš nekog smaračkog kolegu, ono, da ga ukloniš, šalim se. ali da, uglavnom trebaš da, ako dođe u situacija, trebaš da staneš u svoj stav, u svoje neke uverenja, trebaš da staneš da se fokusiraš na posao onako ekstra. I ovo također znači da će da ti posao ići, da će ti ide posao onako savršeno. Znači, dokle god zadržiš taj jak stav kraljice mačeva, a to je ono, dominantnost, asertivnost, tačno znaš šta želi, tipa, šta još ima ono, u fazonu, ono, da ne dozvoliš da ti ko planove neke naruši i slično. Dakle, trebaš da budeš glasan, budi glasan. Kaže da budeš oštar i da veruješ tako u sebi, a ovo je također onako, i mačevi su vazdušna karta, mada ja ne zalazim u tu astrologiju, ovo je više onako malo kao neki psihički, onako da, na primjer, dobiješ kartu i onda sam u svojoj glavi povežeš kako bi ja mogao da se odnosim na poslu, kao što mi ova karta kaže, taj fazon. Idemo sad na ljubav. Sad, ja uvijek kada gledam za ljubav, znači premrem kada treba da izaberem kartu. Ok, 10 novčića, pa ti si, znači, srećan čovjek. Da je bilo 9, bilo bi loše. Ali ovo je jako pozitivna karta, u ljubavnom onako smislu. Pa pazi, može se pogleda kao da uzmeti da je tvoja ljubav, ono, mislim, kakav je tvoj status trenutno? Veren. Pa pazi, ali nemoj mene posle da uzimaš šta sam rekao, okej? Zamisli, znači, tu vezu i sve kao onako drvo, neko ekstra, i onako tu će biti raznih divnih plodova, onako savršenih, sočnih, super, u svakom, znači, aspektu, ono, da li je međusobna podrška, da ono, kakve god planovi da su, i sve će da bude ekstra i onda ćete da uživate u plodovima vašeg zajedničkog truda i ljubavi. A sad kolekcionarski put. Opa. Dobra karta, ovo je jezivo sada, slušaj. Zato što, ali ne, ja ti kažem, evo sad primjer zašto je jezivo. Ovo je vitez novčića, vitez dukata, znači ovo je pre bilo 10 dukata. Vitezovi su karte koje imaju dvojna značenja. Znači, uzmi to kao vagu, pa uvijek može prevaga nešto. Sad ovdje su uglavnom dukati u pitanju, što znači novčana sredstva. Sada, kao ono, moraš da opasno vodiš računa što se tiče o potrošnji i kolekciji u narednom periodu i ono, pažljivo da razmotriš svaki put kada budeš hteo nešto da odradiš, ono, kao okej, zavisi, ali ono ipak, pazi, kada bude došlo do venčanja, da znaš šta je, da malo smanjiš sa stripovima. Kafiraš, ali da, znači što se generalno tiče financija i tih stvari, ono, poprilično da ne smiješ da budeš ono,
na primjer, brzoplet, nego da budeš onako staložen i da razmišljaš o tome pažljivo i sve. Generalno, sve ono pozitivno što ova karta prikazuje, može da ima i negativno. Kako bi moglo, trebaš pozitivno da se nosiš sa financijama i pažljiv da budeš i da razmatraš i planiraš, a ne reckless, kao ja na Limundu. Razumeš, kad mi se osladi licitacija. Ali generalno, da ti sumiram, na poslu da budeš dominantan, asertivan, da imaš svoje ja, sve će bude ekstra, ukloniš svaku pretnju, šalim se, plodovi ljubavi savršeno će bude, ok, bit će dobro dokle god se trudite da se klasika, a za stripovski put, dokle god se ne trošiš kao nenormalan, onda ekstra. Biće stripova, to je bitno. To je bitno, slažem se. To ti je to, znači, za ove 3 karte. Hvala ti. Nema na čemu. Tu smo došli negdje do kraja našeg druženja. Bilo mi je jako prijatno pričati sa tobom zadnjih sat i nešto. I također. Da li imaš za kraj neki plak za svoj kanal ili nešto što ćeš raditi u narednom periodu ili bilo što? Na kraju da kažem da je meni bilo nenormalno zabavno. Ovom strip corneru da je ovo jedno ekstra iskustvo i da sam se baš lepo ispričao kao čovjek sa tobom i da mi je baš drago bilo što si me pozvao i da mi je čast bilo što sam bio tu. A što se tiče mojeg kanala Suspirioruma, banite, proverite ga vi što gledate. Uglavnom će 89% ljudi da vidi nešto što im se sviđa. Jeste da je malo kanal onako obscure kao i italijanski filmovi 80-ih, ali da, ima po nešto za svakoga. Planiram obojni program Dylan Dog, George Bessovog Frankensteina Drakulu poređenje sa knjigama, da radim koliko onako prate knjigu i to. I onda verovatno Hellboya, ali neću obećavam više ništa, nego gde me vetar odnese. I 1692. I to, ali za to trebam biti hrabar da to uradim jer ipak veoma je dobro napisan strip. Slažem se. Baš. Svakako hvala ti na ovom vrlo prijatnom razgovoru i hvala ti što si bio gost, stvarno je bilo zadovoljstvo pričati sa tobom, pa se čujemo neki drugi put. Hvala. Hvala tebi, čao.